pirotski kačkavalj od kravljeg mleka zaštićen je oznakom geografskog porekla pre nekoliko godina. Za sada je jedini proizvođač zaštićenog kačkavalja Pirotska mlekarska škola. Da se ovaj brend nađe na rafovima prodavnica širom Evrope, omogućit će eurosertifikat. Mi smo sada u fazi razrade projekta. Stručne službe prikupljaju i mlekarska škola prikupljaju dokumentaciju koju je od nas zatražilo resorno ministarstvo. Komisija koja treba da zaseda u vezi davanja sertifikata je veoma stroga i rigorozna i dali su nam zadatke koje smo mi uglavnom spremni da završimo i uradimo. Evo, navešću vam samo jednu činjenicu. Oni traže dostojnost i trajnost, da dokažemo trajnost i postojanje pirotskog kačkavalja kroz novinske članke, kroz videozapise, kroz fakture, račune, tako da mi imamo dovoljno te dokumentacije. Dok se priprema omogućavanje plasmana kačkavalja na inostrano tržište, u Pirotu se uveliko radi i na zaštiti geografskog porekla pirotske peglane kobasice. U toku izrade elaborata za zaštitu geografskog porekla pirotske peglane kobasice, elaborat radi Institut za tehnologiju i higijenu mesa iz Beograda, znači jedna eminentna institucija koja, ja sam razgovarao sa direktorom te institucije, oni su nam rekli da im je posebna čast da oni urade zaštitu geografskog porekla pirotske kobasice, o kojoj se toliko priča, znači ne samo u Srbiji nego i van granica naše zemlje. Ja očekujem da elaborat bude završen do kraja marta meseca, a da ćemo onda krenuti sa i da će do tog perioda biti završeni sve hemijske i tehnološke analize koje se rade. Mi smo novac spremili, imamo para i nadam se da će već tokom sledeće godine da Agencija za zaštitu prava proizvođača uvesti u zaštitu i pirotsku peglanu kobasicu. Doprinos očuvanju i promociji ovih brendova i kroz manifestacije, koje su već tradicionalne u Pirotu. Svake jeseni održava se festival sira i kačkavalja, a krajem januara sajam pirotske peglane kobasice. Osmi sajam biće održan 25. i 26. januara naredne godine.